Šta mislite po ovom tih nekih satanističkih izgleda, cele te Eurovizije i svega tamo? Pa uopšte mi se Eurovizije ne sviđa, mislim da je izgubili, ja sam dete starog kova, čovjek starog kova, tako da mi se uopšte ne sviđa ta modernizacija. Da. Ja sam više ono kao nekada San Remo, ta Eurovizija tog stila, a ne ovo. Mislim da je to špekulacija sve, to je sve zabava. Jel da? Da. A ja mislim da je to u redu ili je to... Pa ne znam to. Vreme će pokazati. Kako bi mladi na to gledaju, kako mladi na to gledaju, ili vi kako gledate? Pa to je sve zabava, show business. A da? Da. A da biste mogli da uporedite ono... Nije toliko važna stvar da se o tome raspravlja. A onu zabavu od pre, Lane moje i Joksimović, kako je tada izgledalo i sad, da li možete da kažete da je to isto ili... Pa i Beatlesi su bili u svoje vrijeme drugčiji, duga kosa. Da. Svi su govorili da kvare o mladinu, međutim, nije se pokvarili. Ja sam čuo da su bile neke strahote, da su izlazili neki goli, nešto. Stvarno to više nije Eurovizija, to je sad tamo. Šta mislite povodom tih satanističkih nekih izgleda? Pa šta mogu da mislim? Ja sam čovjek koji je sklon porodice i volim ženski svet, oni ne vole, to je za njih mrsko sada. Da bi bio nek popularan i da bi bio uopšte političar u Evropi, ti moraš da budiš homoseksualac. Ne znam ja to. Ja sam učio od malena šta je muško, šta je žensko. Mi smo se po rođenju znali ko je muško, ko je žensko. Ovde do 18. godine ne znaš da li si muško ili žensko. Ema tome, šta može čovjek da misli o tom? Mislim, tu su samo neke stvari satanističke i glupe, koje stvarno, ne znam što da kažem. Mislim, to je suludo, ludo, da ti do 18. godine ne znaš da li si muško ili žensko. Šta ćemo sa tim devojčicama koje ostaju trudne, da sad počinju da stupaju seksualne odnose sa 13-14 godina? Šta ćemo da kažemo? I sutra ona hoće da bude muškarac. To mi je mama čak rekla, ja to nisam obratio pažnju, ali Finska ili koji je imao tako neki fazon, to Irska, Irska da. Ne sviđa mi se to, iskreno ne sviđa mi se, nije, kažem ti, ni moj fazon ni ništa, sad koja je poruka, opet nemam pojma, svako gleda šta hoće da vidi, ali mi se generalno ne sviđa tako. Pravo da vam kažem, ja baš ne pratim toliko tu modernu muziku, ne sviđa mi se ono satanističko oblačenje i ono kretanje, tako da Finska, Slovenija i to po meni nisu ti za koje bi ja glasala.